rektor Đokić. Rekli ste, mislim, pred kraj emisije u Utisku nedelje, da rektora Đokića ne podržavate i da, u stvari, da ga ne poznajete dovoljno, da budem precizniji, i da ne možete da mu date tu blanko podršku i da je on proizvod spoljnih činilaca, ako sam dobro zaključio ovo šta ste o njemu konstatovali. Zašto je to za vas presudno? Pa vidite kako, opet me je pitala Olja Bećković to, direktno. Ja nisam sa svoje neke inicijative govorio o tome uopšte. Ta stvar je meni se čini vrlo elementarna. Imate nekoliko tačaka uticaja. Jedan, spoljni činioci. Drugi, građanski orijentisani listovi, koje sam takođe pomenuo, i građanski orijentisani činioci, bilo u političkim strankama, bilo u medijima. Treći, režim. Četvrti, nacionalno orijentisana orijentacija koja nije ista sa režimom, znači razlikuje se od režima. I pogledajte sad, ja sam rekao vrlo precizno, može to da se sve čuje, podržavaju ga strani činioci. Frankfurter Allgemeine Zeitung 4. jula ga izdvaja, isto to se piše u Manekenima laži, ga izdvaja, pa ga Peščanik izdvaja, to je dakle ova građanski orijentisana struktura medija. Dakle, imate s jedne strane činioce, imate s druge strane ovaj nevladin sektor. Pogledajte kako pominju, znači podržavaju čak. To nije ni dobro ni loše za njega, to je prosto elementarna činjenica. Ja nisam to tumačio, ja sam to prosto samo opisao. Režim ga napada, kao valjda svog renegata ili ne znam šta, i nacionalno orijentisana opozicijona struktura ga takođe napada. Ali mi se nalazimo sad, ovo što vi i ja govorimo, prevashodno ja, je Minsko polje. Sutra će, kad se ovo emituje, da odcepe pola rečenice i da stave u naslov. Pa će onda na društvenim mrežama da odcepe drugu polovinu mrežice, pa će da stave u naslov. Pa što ja da radim? Ja ne mogu da upravljam svim tim. Kogod hoće da čuje, može da čuje ovo što sam sad vrlo precizno razložio. Dakle, imate dva polja uticaja koje ga podržavaju i dva polja uticaja koje ga osporavaju. I to je sve što sam rekao. Rekao sam da se on nalazi u ravnoteži onih koji ga podržavaju i onih koji ga na neki način osporavaju. To je sve. Uostalom, bili smo pre neki dan svedoci, kad je pre neki dan čovjek bio tamo u Evropskoj uniji kod Marte Kos, pa valjda je to neki znak činilaca koji ga podržavaju. Pošto je Vučić isti dan razgovarao s Ursulom von der Leyen, a Ursula von der Leyen je, da se izrazim kolokvijalno, mnogo veći čin od Marte Kos u Evropskoj uniji, znači da Vučić ima veću podršku od Đokića u Evropskoj uniji, samo oni to za sad neće da kažu.